Odbojkašice UBA pobednice su Kupa Centralne Srbije. U finalnom meču, odigranom prethodnog vikenda na UBU, savladale su ekipu Spartaka iz Liga rezultatom 3:0. Daleko od toga da smo očekivali da dođemo, da nismo očekivali, ja smo se nadale, ali smo se spremale za ovo više kao za neke utakmice za sparing. A onda kako smo došli do ovde, to nam je bio prosto motiv više da odigramo dobro, posebno što je to pred našom publikom. Hala je bila puna, atmosfera je igrati u takvoj hali koja je prepuna je stvarno fantastična, tako da smo mi prezadovoljni što smo uopšte došli do ovde. Posebno što nam je to protivnik koji će nam biti tu i u ligi, malo smo ih upoznali bolje sada, tako da to je sve sada bilo onako, prezadovoljni smo stvarno. Neizvesnosti u meču nije bilo. Spartak je otpor i dobru igru pružio samo u trećem setu. Treći set je prekretnica jer druga ekipa nema šta da izgubi, ali mi smo, zahvaljujući iskustvu starijih devojaka ovde u ekipi, uspele da se izborimo sa time, iako je bilo, kako vi kažete, klackalica. Tako da nam je to isto jako važno da znamo da možemo da istrajemo i kada se lomi rezultat i kada gubimo i kada treba da dostižemo prednost, i to je baš bitna stvar. Pred odbojkašicama UBA je odmeravanje snaga sa superligaškim ekipama. Žreb tek treba da se izvede, ali neko od superligaških ekipa, i ja mislim da bi trebalo, bar je tako obično da je onaj koji je niži rang, on je domaćin, znači da bi ovde trebalo da dođe neka ekipa, možda čak i Zvezda ili nešto, i to bi trebalo da bude doživljaj za ovakvu publiku ovde. Ekipa ženskog odbojkaškog kluba UB se intenzivno priprema za početak prvenstva koji je zakazan za 15. oktobar. Ubljanke će na samom startu dočekati ekipu iz Niša.